Dobar dan i dobrodošli u novi video. Nova tura, nova avantura, Costco kupovina, ali ovo je Costco što ima svašta. Ne mislim da ću mnogo kupim, ali trebamo da kupimo ono što nismo u prošlom videu slobi, jer nije bilo broja. Neko je napisao u videu, pa pusti slobu da kupi. Pa ne može kupi kad mu veliko, kako da kupi ili malo. Nema broj, ide sad da kupi 3 para će da kupi. 3? 3. I da 2 ne ili mislim. 3, ali ajde. Tako da idete da vidite šta ćemo da uzmemo u današnjoj kupovini i koliko ćemo da potrošimo. Ajde. Kako je veliki! Evo što kažu u Costco. Life is good. Da. Nego šta nego good. We agree. Da, nećete, Dorica nije raspoložena. Dok joj ne kupimo nešto. O, Gledaj ovo što se vrti. još što je dobro. U krug. Došli smo na knap, malte ne pred zatvaranje, tako da to nam je i dobro, jer nećemo mnogo lutati i trošiti. To je ekstra stvar. Evo ovi rančevi, taman krenulo back to school. Evo ti i roštilj. Dobar Bogan. Ovo je malo isto tako. Gledaju ove, kako se zove, ove ventilatore. $500. I tata kaže, znaš koliko košta? Kaže, $80, pa to je ništa. Tata se okrene meni i smije se, kaže, that for you. Ona kaže, that's nothing. That's nothing. Ja $80. kažem, for you, ja. Jako je pred zatvaranje gužva je. Jes. $24, to je nekih 1.500 dinara. Da znate, eto čuti. Da. I to je Rut je kvalitetan, Teodora, a? Šta? Rut, marka. Pa to je marka, ja. Nisam znao da imaju oni ove satove, gledaj. Casio $200, Festina 220, Bulova 240, Tommy 200. To su okej cene, gledaj ovaj 130. Ovo je fin čovječ, nije loš. Počekaj Ovo ovaj. im je lepše. Da. A to je Timex. Dobar je, dobri sad. 150 Lacoste. O, surprise. Da. Ajde vidimo pantalone. Ajde. Pantalon. Naši smo ih. Naši smo, Buffalo 34,30. Evo, što Sloba nije kupio prošli put, sad će kupiti 3. Jel moram 3, a? Moraš 3. Ajde. Pa jes, da ne dolazimo. Ko zna A ne kad mogu, ćemo. posle me mlati, uveče tamo legnem u krevet, kaže Da. ja nemam čistu uniformu za sutra. Da. I šta ćeš, Nemam diži se pantalone. Milice, peri suši i eto ti. Ne mogu, radi mira u kući, evo, Da. 3, gospođu 3, Tako je. Cena je $25. 25 dolara. 7,14, 1.750 dinara. Znači 3 sata ja moram da radim za te pantalone, čovječ. Evo, Calvin Klein, marka i po, mislim marka, ono, kao ekstra, košulja je $25, eto. Vidi ovo nije loše. što. Lošo je, Stvarno što? pa da, što znam, Nije ono svilena, nego neki materijal. da vidi. A, je kratki košulja. rukavi. Pa lepa je, Pa sad. ali nije Ja bi više volio da su dugački rukavi na ovo, A, dugački? na taj dezajn. u Indiji se pravi. U Indiji? Da. Neću. Koliko je? $25? 94% pamuk. Pa ja vidim ja da je to. Jesi videla? Jesi videla? Ajde, trpaj to U kantu. ovamo, kod ove gospođice. Right here, ma'am, thank you. Šta vi kupujete danas? Što nađem? Šta mi mama i tata kupe? Ja ne kupujem ništa, nikom A ništa. vi? Samo sebi. Samo sebi. Ja sam inkognito. Inkognito. Sa sve ljubičastom buksima. Molim, jel vidite? Kaže se sve ljubičasno dok Današnji outfit. Molim. I Nije loš. žutim, Pa to da me nađi tako Nije se loš. izgubim. pa nisi baš inkognito. Pa to jes. Pa, mislim, imaš dole ove gaće. Ali izgleda na suknju, to je fora. Suknja, da, ali imaš ove, nećeš. Suknje gaći. Suknja s gaćama. Treba ne? ni suknju. $15. Mondeta. A hoćeš šorc? Da li tebi trebaju patike? Uvek. Uvijek. Uvek. Nikad ne reci nikad. Da. Teodora, hoćeš da probaš ove? Kaže soft ride. Pošto ne voziš, možda se voziš u patike. Ima noge, ti smrde ko puma.
Da. Mene noge vonika. Kaže, smrdiš ko puma. Da. Ne, ništa s ove strane za žene. Ima pogledam tamo za A muške. ovdje, da. A, pa sve puma i ovi checkers. Kids, evo men size, s druge strane. Checkers. I ispravi se, misli da je stvar Skechers, zna da su Skechers, nemoj A moći. neka pišu ovi u komentarima, ovi komentatori. Jao, evo ih one, ja bi sve ove nosila. komentariš. Majke mi moje, ovako je nosio moj ujak. Ja mislim da se čujem se. Ove su strava. Koji mi je najmanji broj? Jesu ove dobre, Teodora, baš su u fazonu. Za koga? Za tebe? Za mene. A, uzmi. Uzmi. Drži ovomci. Jel da? Pa nisu loši. Puma. Pa nema Čim manje ja od pumu 8. nikad nisam nosio. Ja pumu. Stvarno, voliš pumu? Ja sam pumu i nosim. Stvarno. A ovaj iz Checkers? Lepo pričaj. Nema ništa. Kako se kaže ovo? S, K, E, Skers. Puma. Skeckers. Eto. Puma. Nije Checkers, nego je Skeckers. Gulu. Gulu. Idemo dalje, gulu. Če ti kupim ove, da budemo išli za Teksas. Jesu ovo muški ili ženski? Ženski. da. Ženski. Kako pecu, ste luda? Ti one cowboy boots. Pa ali su kaubojci u Teksasu? On kaže A za ti, Tex. ja sam čula za pecanje. Ne za Kako pecanje, pecanje? za Teksas. Ko će da ide na pecanje? To da me biješ u kolenicu i u podkolenicu. Kad je dosta da piješ, kad te šikne sine nogom u cevanicu. Gde su nam kolice, čoveč? Ne znam, Nema ništa, osim ovih adidaski. to su žemeske. Da. Ništa posebno, razočarao sam se. Ne steže, bebo. Ne trebaju mi gaće. Nisu Koje gaće. su to? Banana Republika. Banana, neću banana. Ajde, čarape. nego vidi kakve su ovdje gore. Neću. Nećeš. Samo. Ne, Neću budem. Samo i ekskluzivno od sad nosim Kolumbija. Columbia čarape. Najbolje su. Mislim, baš za mene, najbolje mi leže. Najbolje mi leže, najbolje mu se oblikuju prema nozi. Posle 2 dana ostane shape Sve noge. ostane. Znate kako prima oblik noge? Onaj drugi dan mogu da Naslonim, ih da. zamenim, znaš, zamenim. Ili ih izokrenem i onda ih nosim treći dan. Ali treći dan? Ali treći dan već Ne, to već je zabetoniraju. oblikovano. Zabetoniraju. Samo skine nasloni na ogradu i ujutru navuče ponovo. Evo Teodora se smeje strašno. Evo čovjek došao, kampira ovdje. Ne govori takve reči, znači da pričaš za njega. Znači da pričaš. Pa neću, samo kad pokažem ovako prstom, Ne. onda znam. Teodora, hoćeš ovaj tuš? Za tebe dole. A mala moja glava. Malo, Samo skini na magnet. jeste. A O, je. jeste. A, kratko je ovo. A to je samo prikazano tako. Jao, isto si kao ovaj tvoj otac. Ja, kao... Što je kratko. Kratko, da. Kako da dokutim, ja sam isto, ovdje tuša. Pa zato je $40. Nije. 1,80 m. Dobro. Kako metar sam? Dužina creva. A ovo je samo, znači... A, evo. A kako samo $40? Pa šta bi ti koliko da to košta tuš? Pa koliko su mi naši platili? Pa naš je ima i fiksno i da se vadi. Ovo je samo... 130. Može. Može? Kad su mi njega beš kupili naš tuš? Pre Pa neki ima dan. 3 mjeseca. Još ga nisam probao, čovjek. Jao, daj, ne zezaj, molim te. A vi njega ne vidite. Evo i ova ima ono gore, da ovu Teodora, ovo kad pereš tepih. Kad parem tepih, Pa kad da, si to on. došao? Pa ne znam, možda će. Kad I si imaš to došao? power, imaš full coverage, masaža, gentle mist, intense drenching i pause. Ništa, hoćeš to, a? Pa, Hoćeš to? Pa mali taj neki, ja? koliko malo ide koliko. Pa Dobar. hoćeš taj, ja? Dobro, ajde. Vidi, počeo već Halloween. Da. Što znači ovo ghost bed?
Što znači goes bad? A, Goes Bed. Ghost. Vidi neki Pa Ghost. marka. Ne znam ja. Jaj, Devalt, šta je ovo, stolica? To mi je Dex Cruise. O, usisivač. Pa imamo što takav usisivač. $80. Imamo, isto tako. Ajmo daj. Product of USA. I ovdje imamo, šta imamo? Samo ne viči, čujte odlično oni. Imaš mikrofon. Imamo breskve, ove čupave, što Sloba ne voli, ali će da mu ljušti. Zrele su. Ja. A vi? Na grožđe ne čupamo, ne mora se. Ne čuo, ne mora se ljušti. Dobre su. Pa breske su ih čupali. Ovo su nektarine koje nemaju. Pa ja Da, se kažeš- ježim na to. Kažeš grožđe ne čupavo, jesi to rekla? Ne čupamo. Pa ne znam, možda misli da ima grožđe. I ove su zrele da se jedu. A dobro, ne, hoćeš i te, šta? Neću. Pa hoćeš da uzmemo te? Nećemo pojesti, bacit ću. Pa to jest. E sad, idemo da kupimo makarone, ali ne bilo Ne kakve viči, makarone. čujete, oni odlično svija. Makaro. Ne vičite, ba. Ne, nemojte da budemo stvarno Ne. nekulturni. Ne. Ne. Makarone, makarone. Evo ih, vidim ih. Makarone, deco. Jeste. Ali ne bilo kakve makarone, ovo su specijalne makarone u raznim bojama. A zašto su u raznim bojama? Pa vidi se, Zato što vidi se su ko je danas slobodan, na kojoj je radio. to ove makarone, makaruns. Makarons. Makarons su drugačiji desert. Postoje razni. Jel te, a? $19, 468 grama. Pa to Vrede, svaki gram. Svaki gram vrede. $20 manje od pola kile. Ne, Ajmo papir, kamen, makaze, ko ide po mleku. po mleku. Pa ne znam koje vam treba. Papir, kamen, makaze. Odo ja. Papir, Ajde, pa kamen, ona ide. Odo ja. O, to odmah iz struje, a? Pa da. Ajde, A tu valjda Unutra. unutra. Od 1%. ono neko najmanje. Ajmo. Ono i kesu, ali 1% mast. Bye bye, good luck. Ćao. Nije ovdje ne pokuću. O, Ovdje malo. Ne, s druge strane, valjda. Ne, nije u sebi. Se povrći i voće. Ajde ovamo da vidimo. Mene zezam. Ajmo. Znači, nema tamo voće i povrće, nema mleko. Ne. O, nije Boga mi ovamo, onda je dole. pa ja ne znam gde smo. Pa dole, verovatno. Ajde. Ne po vam piše provodi. Jabuke, neke lepinje, kolači, papaja, mango, Nije papaja ili met. leba. Leba. Ćeš evo ti ovaj tvoj sordo. Mnogo im je, $6, po preteraš. Ha. Evo je Teodora. Evo je s ove strane Milica. Ima smesa da puniš kobasice. I uga keba kraba. $1 off. $38. Ne volim krabino meso, slatko je. Nije moj ukus. Evo ti smesa i samo puniš, teraš na top. Samo nađeš crevo negdje. Stra. Jel imaš top? Šta? Šta zove top? Za Top, koba. da. Jel imaš crevo? Ne piš Imam da nijedan. navučem, da. Nemam ništa. Šta ste mačkice uzeli? O la la. Afine. Sa Vi, boronicama. vi, vi. $8, 8 dinđi. I ove kao male krodiće. Nan. S Nanine. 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 Ajmo dalje. Ajmo dalje nađemo mleko. A ja dođem po pečeno pile, ono nema pečenih pilića, gle evo. Yeah.
No comment. Jeo slanine čovjek napuci se kući prema što smo krenuli, pa kao samo baš zapečeno pile. Tako vam je to, a ne snim. Teodora tamo šeta, a mi je čekamo. Ajde, moramo opet. Cik, cik, cik. Ajde. Ko ide po Šta mlijeko? si uzela? Opa! Pileće prsa, tamo pokaži njima. $25. Jel ima $5 off? Kog dvoje? Aha, 30 A zlota. gramaža? $15 kilo. Gramaža je skoro 2 kg. Skoro 2 Znači kila. 10 eura je kilo. Kako 10? Aha, pa dobro. Ajde. Da vidimo Šta ko ne će znam po šta mlijeko. Plus ima popust $105. Ajde, papir, kamen, Ajde. makaze za mlijeko. A našli Ja smo pričam deri. s vama, ljudi, šta mi imamo u frižderu za mrzivaču? Ništa, samo mleveno. Pa mleveno sam izvela. Ima još tamo u garaži. U garaži? Aha. I ćevap. To je to. Ajmo, fight! Ne znam. Rr. Krr. Pocrnila sam, vidiš, od muke i od sunca. Ajde, papir, Krr, kamen, krr, krr, makaze. krr. Jao, jas. Bravo. A šta ste stali? Svi se ukočili ovako. Ja nemam pojma. Bye! A što je ona? Jel ide, a? Evo je, smrzla se. A što si ti? Kako ne razumim si ti? Pa vi ste imali papire, a ja Ona je kamen. imala makazu. Ne, papir. I ona je papir. Pa vidjet ćemo na Nisam snimku. ja ni gladan. Valjda su me čuli, vidjet ćemo na snimku. I uzela sam taj $24. Ovamo u deri, mleko. Ne, ovdje. A, tu. Šta nam treba još, Teodora? Hoću... Što bi mogli da snemo? Što ide u grašikovi? Pa svinjsko, to ima. Šta ima? Pa ima kao krmenadlo, nešto. Gde? Kući u zamrzivaču. Jel ima? Ima 2 paketa. Ima, u garaži. Može? Je to dovoljno? Ma da, A kako? kad iskoristimo će biti? Pa neće, šta će ti još? A da imamo, brate. A dobro, ali nećemo sad, tata će da donese to s posla. Ili ja kad nađem pojeftino. Pojeftino. Se sačekane. Pa ništa, ajde idemo onda nađemo komad svinjskog da tata izabere i neki Pa ona seč. voli ovako malo krtinu, onako da bude krti. Da ne bude masna kremenada. Kušam grašak. Naravno, što skuvano da budu. Malo, znači od one kineske malo pređemo na srpsku hranu, brate. O, što ste vi pa jeli, kines. Ja ni Pa nismo jeli, zato i kažem, malo skuvaš nekad srpsku, skuva. našu, domaću. Vi šta, ajmo? Ajde, Ajde. snimaj, pa ti Ajde. si stručnjak, ja šta ću? Ajde. Ajde, Teodori za grašak. Evo, tenderloin. Može. $9 kilo, je li to dobra I ovo cijena? je $9 kilo isto. Pa To ko je je? odlična cena. Odlično. Na 4 komada. Znači, A to i je to je neki- isto, a? Pa da, Pa uzmi ovaj Uzmi vakumira. manje. Uzmi manje. dobro. Hoću Nego što su dva, mislim, vakumirana su po dva. Aha. Ovo kad otvoriš moraš da... Opa, taman jedan. Da. A da. I ostane. Evo. Kilo i 700. Kako se to zove? Gde si ovo ima ovo? Da ćeš da skineš? Pa ovo? skinu. Kako se to zove kod nas? Je li to Pa pečenica? biftek teleć. Ovaj Svinjski. svinjski. $9, to je znači 6 evra. Kilo. Da, da. Tako, dobro, eto. Eto. Dalje. Dalje. Dalje, rekao si mleveno imamo u... Imamo... Ajde, može. Postamo da bacamo stvari, Ma neću, tamo onda imam ne koristiš nešto. Ma imam po Uzmi celu rolnu. pileći karabatkovi, $25 kilo, ovdje ima, ne, $25 total, ovdje ima 3 kila i 400 skoro. $7 je kilo.
Karabatkovi, ja ću ti ja Karabatci. karabatkovi. Pa kako? Pa Karabatac. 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 Pišite u komentarima Karabatkovi ili Karabatac. Karabatac. Ste karabatkovi ili ste karabatac? Karabatac. Karabatac. Da mene Teodora ispravlja. Ajmo dalje. Ajmo. Moram ja jedem. Ništa, tražimo, šta tražimo? A, škampe, šrimpe. Shrimps. Ribice, ne. Škampi. Što ima sladoleda dobri. Kupila sam kornet kući i za sad. Evo, kući za pun zauzio. Imaš onaj od onog, čega je? Ona je Ube. Ubre. Neki ube, bože mi Ube? te saču. Bube, bube. Jambos. $15, 20 sladoleda. Pa to je stvarno, mislim, cena. $16, 18 sladoleda. Evo je. se ostavila još one voćne sam. Ima. Ono malo. Aha. Ovdje kod riba nigde žive duše. Evo ih ovdje. Doći. Evo imaš i ovdje ovi crveni. Argentinski škampi 21, pa ima neki ro 17, 18, 28, ali ovo je već pakom, cijeli 8. Milice, Pa da, oni leže ceo dan oboje. Oboje. ko? Ti, Teodora. Malo si radio, ajde. Malo sam radio, a koliko sam zaradio? Malo. Boga mi malo. Sad ćemo sve da Preheftamo. preheftamo. Jao, što je ovo zanimljivo. Pa daj ti sedi u kolica i ja te guram, I film. da bude vozila se cica na kolicu. Baš tako. Šorom I- šajke, a Dunavom čezi. Jej, izabrala je, nismo dugo čekali. Koliko koštaju ti šrimp? Da kažemo ljudima. 17. Pa ima ga, $17, 17 do 20. 680 grama. Ništa, ajde, da vidimo ko gura kolica. Ma ja ću da guram, ajde. Dobrovoljac se javio. Ovdje je piletina, ima burgeri, ima bif, krilca, ćevapi, evo ih, mraković. Stvarno? Da. Ali nisu dobri mrakovići. Ovdje su, vidi ovaj pomfrit, sve su raznali čovječe. Ima. Ali, Nema moć. da, ali je dobar. Ajde, Ovo je pa da. Pa nema ga. Ima, evo vidi koliko je. Koja je Ima šta razlika? je ovo da čekaj. A, kako bi... Drive-thru i ovaj kao stanice. Evo, sve su odno. Ja ti je šta... Pa hoćemo taj, 2400. šta? Ma da, tin cut. Taman da bude... Ali čekaj, pa koliko košta? Nema nigdje cene. Ima od A $9. to je taj. $9, 2,5 kg 24. nećemo da kupimo zato što je $14, 4,25. Kako nema Pa nikoga? nemaju. Pa sad ću ja da vidim. Pa nema tako. Gdje ćeš? Sad ću ja da uđem u komoru. Pa uzmi taj aj za Da uzem, a? sa pa šta ću je. Jede se deci. Ovo ću djeti pomfri. Da. Pomfri. Hoćemo pomfrit. Hoću pomfri. Ne glupirajte se, umislit da smo stvarno ludaci neki. Mama mi nikad ne kupuje pomfrit. Ona mi ne da da jedem. Jao, Ona mi nikad nevjerovatno. ne da da jedem. Jel to istina? Da. Samo kaži nam Tera sad me da sve. jedem salat. Salat i ribu. Kao... O, I škam. slabo. Kad je ne smrdi, ali ovaj kaže smrdi, onda mora da baci. Pa jes, stvarno. Zločest. Jao, jel vi vidite što oni meni rade, ja nećete Evo ga. ćeš Earl Grey ovaj čaj. A imam ti. Imaš ovaj, a? Jel dobar taj, to je onaj kao bronhi bombone, jel? Pa imam onaj kao sa vanilom infused. Mogu bi ja probam taj. A kad dođe zima? Što lepo miriše. Joj, to je meni jako čovječ. Pa jako jeste, jako. Ne mogu ja ne volim taj miris. French roast.
Krema aroma. Roma. Krema aroma. Čekaj, bre, ljudi, pa ja ne mogu da radim, ja ovako ne mogu raditi. Lavaca kafa, ova nije mlevena, verovatno nije. Znam da svi piju, pa rekao samo da pokažemo cenu. Kilogram $25. Eto. Ne znam, pišite koliko su kod vas. Torino, Italija. Slobina omiljena. Aj, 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 aj. Evo ovo sa žabom, evo. Pa sa žabom. Aha, Vidi stvarno. rainforest. Kaži šta sam vidio danas u Frontierdu kad si posle Kornjač. snimaš. Kako je lepa, te nešto zeleno, crveno. Inače, ja kažem Slobi, što nisi uzeo i stavio u beker da je čuvamo. A inače još čuvamo onu pticu koja je ostao juče do kraja videa, mislim da sam rekla. Ne znam ni da sam rekla. Glavno, ptica je ispala iz gnezda, nisam mogla da je ignorišem jer bi je Medelna pojela, tako da eno je u garaži hranimo. U garaži jede. Pojede medeninu hranu. Jedem, ne znam, ja sam krenula sa hlebom da je hranim i onda sam pročitala da ne valja, to će da im se naduje u stomaku. Potopila sam hleb u vodu, onu sredinu, i piše hranite sa granulama psećim ili mačećim, samo da se potopi u vodu i da im se daje. Na 2 sata je hranimo. Kao bebu, dere se kao luda. Da. Čim priđeš ovako usta Biće otpriseš, mama. ali noću ne hranimo. Tako je piše Noću na spava. internetu, da. Nema noću hranimo. Nema noć. Ne. Mi ništa kupili nismo, teraju nas iz radnje, znači. Pa vi ste kupili, a ja nisam sebi ništa kupila, tako. Pa evo sad ću da vidim, nešto sam htjela. Da ti vidim kupim nešto cvet. žuto odavde. Neću cvet, imam kući. Ajde, imaš tačno 6 minuta. Majke ti. Gde to piše? Mada mi se čini da treba malo više. 6, give or take. Pa nije nešto. O, Šta ovo? Ne valja žuto, što? Pa ne treba mi nešto, nije neki wow. Nije. Nije. Ali žuto. Pa šta sad? pa da nema ništa, obično su. Obično su neobične. Ajde im samo što je, da li ima nešto za mene. Ali uspeli smo i da šopingujemo, i da snimimo video, i da izađemo, da se provozamo, pošto nigde ne izlazimo, ni tam ko dolazi, niti Da. šta radimo. Eto, izveo sam je, plakala je ceo dan. Kažem, ajde, sedaj u auto, idemo. Znači, ti u to stane. Pa neću to, šta će meni taj crop top, Tokio. London, sve, Tokio, gde ćeš drift. idemo? da. Kad ćemo u Tokio, Teodora? Mogu koji god. Joj, tamo je lepo, ja bih volio da posjetim. Bilo gde lazim. Ajmo na Tajland. Da. Ona meni kaže Bajland, da ćemo na Tajland. Kako? Ne, i to je još nešto mi mlati. ovako. Kako? Ja ne znam, ko peva tu pesmu? Jel Rasta? Pa moguće. Ili crni cerak oni, koji su? Ja iskreno. Ne znam, nije, nemam pojma. Da, znaš prvi put pesmu čujem. i ja isto. I sad se iznenadio. Ja sam u šoku, šta Gde moje si dete. čula to? O, ne bi vam sad ispričala. Čula na nekoj A. folklorami. Ma. Čula od najboljih. Nećemo desiti. Evo, ipak smo našli još da dodamo bar do $500 da potrošimo. Toliko sam zaradio danas. Samo mi nije jasno zašto vičeš. 3 put sam ti rekla ne viči. Ali čujete ljudi, imaš... govorim, onda Da. niko te ne čuje, pa kaži nešto glasno. Čekaj da vidim šta je ovde. Ja ova naočare moram da nosim. Moraš šta? Ajde, sestra, u Indiju se pravi 100% pamuk. Pa 100% 100%, evo pamuk ga. daješ jedan. Bat tavo, Evo, Čekaj da 9,99, vidim. regularna A koji? cena je 13, ali sad $3 off. Ne. Ja im kažem, uzmite 10 odmah. Ne viči čoveče, pa nema da Meni je ovaj le. Ne viči ti stvarno. Svako od nas da uzme različite boje i onda znamo koji je Tebi čiji. ćemo ovaj, pa ne moramo da peremo. Kad baš si pametan. Kad si pametan. Ne, ja neću taj zelen. Ne moraš, ja ću. Meni bi stvarno mogo taj. Ovaj, Pa da, ili ovaj tamo zelen. Ili ovaj velikan sa šarom. ima taj. Ili plavi. Plavi uzmi od. Meni zelen.
A stvarno si seljak, majke. Stavi pauzu. Mislim da će par njih da se složi s tobom u Pa komentarima. mnogo više. Pa stvarno. Evo je Teodora, Nešto ljuto. evo je i Milica, ne prolazi joj kartica. To kaže, ide bata, ide bata. Jel obesio glavu? Tako je ono nešto ljuto. Evo, pa ti radiš, be, Pa zarađuješ. reče, ja radim, zarađujem. Pa šta hoće, pare? Ona je bio koji ima samo kreditnu na telefonu. Pa evo tu, Ne primaju debit. kredit. Kreditnu sam probala. Noci mi se ne. Pa da. Znači kod dosta. Uzmemo, da. Uzimo i pomprit. I pomprit. I rešen problem. Nema sikiriki. Evo, drugari, gotova je kupovina. Ovo u kolicima, znači najveće, pa sve su najveće stavke, a i nisu. A uglavnom slobu smo rešili za pantalone, što nismo prošli put. 4 peškira, to Pa nam je da. baš bilo neophodno. Prašak. I pa ima meso. Pa ima i mesa i, brate, pantalone i peškiri, 150 Jest. dolara. Tako da je ovaj račun izašao, kaži ti, Ne znam, 300, koliko? $361. A od toga smo takse platili 23%. 23 dolara. $23, pa to je da. Pa platili smo na peškire, na ovo, na prašak i na ovaj tuš i možda na ovo, Da. recimo. Pa nije loše, suma sumarum nije, pa i tuš smo kupili. Da. Pišite, ajde baš ako ima tuš ovakav sličan kod vas. Mi smo ovaj platili koliko, $40? Da, 39,99, $40, to je neki 30 evra. 3000 i nešto. Pišite baš ako ima tako neki, ovo ja mislim da je malo kvalitetniji. I to je to, nije loše, ja sam zadovoljna, nismo davno bili pa se zato nisam ni šokirala. Ima i voća, i mesa, i slatko, I sve, samo salate nema. da. I Milica sebi ništa nije našla. Ništa sebi nisam kupila. Bar jedan peškir. Ne to, nego, pa jesam peškir. Pa. Samo ne znam koju ću boju da dobijem. Ni jednu patiku, da sam bar jednu Pa kad patiku. nema. Pa da. Pa nema ništa. Tako da to mi je to, drugari, kupovina za ovu turu. Sada kažem za nedelju, za mesec, ne znam kad ćemo ponovo ići, snimat ćemo vam kad budemo išli na veliko, a ovo je za sada. To je to. Do nekih novih avantura, kupovina ili nečeg drugog, ostanite dobro. Vidimo se. Ćao!